Pa ja se nadam da donosim jednog novog, interesantnog, neočekivanog, a opet verujem i uverljivog, pa možda čak i istinitog crnjanskog. Naime, ja sam pokušao da u svom romanu konstruišem baš jedan takav lik crnjanskog, koji će na neki način biti izvan očekivanja publike, ali sa druge strane opet i prepoznatljiv oni koji crnjanskog voli, koji ga čitaju. A što se tiče promocije u rodnom gradu, to je naravno uvek specifična situacija, zato što je možda odgovornosti malo veća, budući da niko nije prorok u sopstvenom selu, onda čovjek mora malo više da se potrudi pred sopstvenom publikom i nadam se da će publika koja je danas došla u Srpski kulturni centar da uživi i da će im biti zanimljiva ova promocija. Pa uspeh uvek relativna stvar, čovjek ne zna šta da očekuje kada piše i nikada zapravo ne zna šta znači da je neka knjiga uspela ili nije uspela. Ja pokušavam da ne razmišljam u kategoriji uspeha, nego mi više znače poruke čitalaca, posebno običnih čitalaca, koji mi na neki način prenose šta im knjiga znači. Posebno mi se dopadi, posebno cenim to kada primetim da knjiga za neke čitalce nije bila samo puka zabava, ubijanje vremena, iako knjiga može i za to da služi, nego su u njoj pronašli nešto što bi moglo da se nazove nekom vrstom prerađenog iskustva, koje onda postaje njihovo iskustvo koliko i moje. To bi onda zapravo značilo da je odnos između pisca i čitaoca nije odnos između zvezde pod navodnicima i fana pod navodnicima, nego između dva prijatelja, do čega mi je mnogo više stalo, moram priznati, i drago mi je što među čitaocima imam i prijatelja. Dakle, ne prijatelje koji čitaju moje knjige, nego čitaoce koji su postali moje prijatelje.